Dragi gledalci kanala Media Group 011, dobrodošli u još jedno izdanje Narodnog sabora koji se održava ispred Narodne skupštine Republike Srbije. Dobro večer učesnicama Narodnog sabora večeras. Ja sam večeras okružen damama, ja to moram da istaknem. I večer ćemo početi sa Nadom. Nadom? Da li smo mi potrebni Evropi? Malo smo pričali pre nego što smo kameru uključili, ali sve nekako u tonu posete Angele Merkel, a pisanje današnjeg Informera je Srbija je potrebna Evropskoj uniji. Da vam kažem, nema što je govorio Tito, a to je bila velika istina, da nema lepše regiona i lepše države od Jugoslavije. Tako isto i Srbija spada u taj opisni skup zemalja koje su bivše Jugoslavije. Znači, ne bi se toliko koplja lomila i u Prvom i u Drugom svjetskom ratu i ne bi se Vojvodina toliko odcepljivala, delila, poklanjala, naseljavala, raseljavala, kolonizovala, jer Vojvodina je najplodnije zemljište na svetu. Znači, ako pričamo o kvalitetu zemlje koja daje najkvalitetniju hranu, to je Vojvodina u celom svetu. To mnogi ne znaju. Da li smo mi zaista potrebni Evropskoj uniji? Evo, danas imamo naslovna strana Informera, Srbija je potrebna Evropskoj uniji. Pa ne bi se oni toliko bavili nama, da nismo potrebni, da nismo neki ključ. To što nam stalno govore da smo mi neko nevažan i da nas oni u stvari neće ili šta ja znam, i da nas uslovljavaju te, ne znam ja, priznavanjem Kosova ili ne znam, prihvatanjem ovog zakona ili diktata koji svi idu iz jednog centra moći. Sve je to nešto što normalan čovjek ne može mnogo da razume. Ali činjenica je da svaki čovjek ima svoj integritet i svoju važnost. Kao što je jedna ćelija u telu čoveka, tako i jedan narod, jedna država. Ne kažem ja sad pomirenje, sloga, ovo, ono. Ali ako mi nastavimo da uništavamo jedni druge, svi ćemo nestati. Da pitamo malo i Veru. Vera, da li ste vidjeli pre svega naslovnu stranu Informera danas? Ne čitam novine, ne gledam televiziju. Ali evo, ukratko, treba nam Srbija u Evropskoj uniji, a naše neko pitanje ovde na Narodnom saboru, da li je zaista Srbija potrebna Evropskoj uniji? Pa ja mislim da nije Srbija kao Srbija potrebna, nego naša teritorija, naša bogatstva. Kojim je kriv što nisu oni živjeli na ovoj teritoriji, nego su se Srbi naselili i sad oni hoće to da nama oduzmu. Svoje kolonije su izgubili, oslobođene su i sad treba im druge kolonije da se bogate, jer oni su se bogatili uvek na račun tuđih kolonija. Znači, mi bi trebali da budemo sledeća kolonija na račun koji će se bogatiti, na račun našeg bogatstva u zemlji, što imamo sve što treba i vrednog seljaka, plodnu zemlju. Mi sami možemo da živimo bez njih. Sami možemo da budemo Švajcarska, ali oni to nama ne dozvoljavaju. Oni moraju od nas da naprave koloniju, da nas zarobe. To je cilj. Kak je da mi smo njima potrebni? Da pitamo malo i Vericu. Sa Vericom ćemo malo da počnemo razgovor u tonu sinoćne diskusije o poseti Angeli Merkel. Kako vidite pre svega posetu? Sramno. Ona nama apsolutno nije potrebna, nije naš prijatelj, nije naša prijateljica, žena koja je toliko zla uradila za srpski narod da se dočekuju migovima sramno, naročito migove što smo dobili od Rusa i Belorusije, kome je Angela Merkel uvela sankcije. Zašto nije Putin dočekan tako? Koji bi srpski narod želeli da se tako dočeka Putin, a ne Angela Merkel koja je došla u obilazak da im održi lekciju šta treba da rade, jer mi smo
jednostavno postali ovde kao krpa, kao neki otirač za sve ove iz zapada hoštaplara. Verice, da li ste vidjeli naslovnu stranu Informera? Pa ja mislim, što je gospođa rekla, treba im Vojvodina. Njima je problem, nemaju šećernu repicu, uljanu repicu, da posade i da imaju jedan onako dodatak Vojvodina. Uostalom, njima je večita želja Vojvodina i Srbija, da Srbiju obore do kolena. Jednog onakog neprijatelja srpskog naroda koja je uradila toliko loših stvari za Srbiju, da se onako dočeka, to je sramno, da nas ponizi do besvesti. A svoju sestru, svoju prijateljicu, neka vodi negde drugo. Ali ne da je dovede ovde da kao velikog prijatelja pa smeje nam se u lice. Verice, kako vidite odlazak Angele u Tiranu? I sastanak sa premijerima iz regiona? Pa to rekao sam malo pre, da im održi lekciju kako treba u buduće da se rade kad se ona skloni. Jer će to biti politika njenog naslednika. Da se ocijepi Kosovo, pa Sandžak, pa Vojvodina, pa sve to. I da da upustva. Najlakše je ovako usmeno upustva da da. A mi ćemo crveni tepih da kao, ja sebe vidim kao kretena. Verice, glavno pitanje večerašnjeg Narodnog sabora, da li je Srbija potrebna Evropskoj uniji? Ili možemo da preformulišemo pitanje, da li je Evropska unija potrebna Srbiji? Ajde, možemo sa dve tačke gledišta da razmatramo to pitanje. Srbiji ne treba Evropska unija. Apsolutno ne. Jer Srbija je bila, dok nije sve se ovo izdešavalo, stabilna država. Stabilna država. Ali od kako su došli komunjare, jedan po jedan, oni su uništili Srbiju. Međutim, Srbiji ne treba Evropska unija, njihove prljave pare, da bi izvukli gomilu para iz Srbije, da bi opljačkali Srbiju. Nama Evropska unija nije potrebna, stvarno nam nije potrebna, jer mi imamo divnu državu, doduše nije čista, iako to plaćamo, ali predivnu državu imamo. Ali imamo Aleksandra Vučića koji voli sestre, braću, svi su joj braća, sestre, ali koji god dođe brat ili sestra, oni upaše Srbiju, uništiše. I sve najveće neprijatelje srpskog naroda dovodi i dočekuje na takav način. Verice, obzirom da se Marko pridružio upravo Narodnom saboru, da pitamo malo i Marka. Marko, dobro večer. Upravo ste se pridružili Narodnom saboru. Marko, evo, sinoć smo diskutovali o poseti Angele Merkel Srbiji. Kako vidite posetu? Posetu? Evo, ovako ću ja to lepo da objasnim. Malo neverbalna komunikacija. Znači, prvo Vučić kad je pričao, malo je bilo ovo, ajde, možda ga počeš slučajno, pa je bilo malo ovo, pa je bilo malo ovo, a najupečatljivije što mi je ostavilo utisak je kada je Merkelova pričala o Kosovu i Metohiji, o klimatskim promenama i tako dalje, potpisivanju, on se držao ovako, za onaj naslov, to je kao neka moć i tako dalje. On je tako stisnuo, ja sam mislio će izvali iskreno da pričam, znači tako je stisnuo u tom trenutku, što govori da je on sve prodao u Srbiji. I da će još malo da bude odvajanje i Vojvodine, i Sandžaka, i sve i svašta. Marko, da li ste videli današnju naslovnu stranu Informera? A sve je opet nekako u tonu posete Angele. Nisam mislio. Treba nam Srbija u Evropskoj uniji. A neko naše glavno pitanje večeras ovde na Narodnom saboru. Dobro. Da li je Evropska unija potrebna Srbiji ili možemo da preformulišemo pitanje, da li je
Evropskoj uniji potrebna Srbinja, možemo da niko nikom ovde malo u Evropskoj šaramo, uniji, što bi se reklo. Nije potreba niko, sad ću da obrazovim zašto to mislim i zašto smatram da je to 100% tako. Zato što Evropska unija će se raspasti i koja je Evropska unija, bre, kad je natalitet, ne znam, u prosjeku Evropska unija 1,85, a treba da bude 2 i nešto da bi se održavalo. Znači, Evropska unija i uopšte ljudi u Evropi su u kanalu, zato se i naseljavaju migranti naopšte u Evropi. I ja se izvinjavam, zato se i naseljavaju. Tako da neće nas biti ako se ovako nastavi i već smo u velikom problemu. Marko, hvala puno i što bi se reklo, vidimo se. Još nešto da dodam. Ruski hakeri su uspeli da probiju na dark webu neka dokumenta i kažu ima par komšija koji su ono, znaš, sad ne pominjem, i oni su našli njihova imena i prezimena u kompjuteru sa svim podacima. Znači ime, prezime, gde živi, kad je to rađeno, ne znam. I kaže, evo u ovom trenutku sad spava. Znači oni znaju i kad spavaš, i kad si na WC šolji i tako da i tako. Marko, hvala puno. Dragi gledalci, to bi bilo sve za večerašnji Narodni sabor. Hvala vam na pažnji.